Milan Sekulić je bio po zanimanju arhitekta, školovan i van Srbije, stipendista u to vreme, neko ko je sa Dragišom Brašovanom otvorio svoju prvu firmu, tako da mi ovde možemo da vidimo i radove koje je Dragiša Brašovan za njegov stan negde onako lično intimno skicirao. Milan Sekulić je izvođač radova na staroj zgradi Politike, na zgradi Albanije. Od početka je bio zainteresovan za prikupljanje slika, nešto je doneo iz svoje porodične kuće u Sremskoj Mitrovici, ali brak sa gospođom Pavom je negde učvrstio ljubav prema umetnosti, prema slikarstvu, prema prikupljanju i oni su zajedno otpočeli tu jednu veliku kolekcionarsku delatnost i za njima je zaista ostalo neprocenljivo bogatstvo.